Još jednom dobroveče, još jednom vam hvala što ste u tolikom broju došli da pozdravimo naše sportiste koji su postigli sjajne rezultate. Sada ćemo se malo... To je nas TH cela familija! Zlatna medalja na svetskom šampionatu u Granadi, dakle u gađanju vazdušnog
vladajućim pištoljem. Pozdravimo i Zoranu Arunović! I košarkaška reprezentacija Srbije! Scout reprezentacije Dragan Popov! Scout reprezentacije Goran Topić! Fizioterapeut Dušan Sajić! Fizioterapeut Velibor Kosanović! Ekonom Jovica Aničić! Kondicioni trener Mladen Mihajlović! Doktor reprezentacije Dragan Radovanović! Portparol reprezentacije PR dakle saveza Vladimir Sibinović! Tim menadžer reprezentacije Nebojša Ilić! Pozdravimo kondicionog trenera naše reprezentacije Srđana Sarića! Pozdravimo Dragana Tarlaća, direktora reprezentativnih selekcija Košarkaškog saveza Srbije. Potpredsednik Košarkaškog saveza Srbije Dejan Bodiroga. Pomoćni trener Dejan Bodiroga. Dejan Bodiroga, Dragan Tarlać. Pomoćni trener Milan Minić. Pomoćni trener Jovica Antonić. Pomoćni trener Miroslav Nikolić. A sada evo i košarkaša. Marko Simonović. Stefan Jović. Nikola Kalinić. Raško Katić.
Vladimir Štimac. Miroslav Raduljica. Stefan Marković. Bogdan Bogdanović. Za naše glase i oca.
Dame i gospodo, pozdravimo još jednom Davora Štefaneka, koga ćemo zamoliti da nam se obrati, svetski šampion u kategoriji do 66 kg na svetskom prvenstvu, održano u Taštinku. Dočekate, meni je veoma drago što sam prvi revač u istoriji koji je dočekan ovde i na ovom balkonu. I mogu da kažem samo da mi se prvi deo sna ostvario, a drugi deo sna tek će da se ostvari posle Rija i nadam se da se vidimo i posle Rija na istom mestu. Živela Srbija! Hvala, još jednom sve čestitke Davoru Štefaneku! Sada ću zamoliti Jasno Šekarić ispred streljačke reprezentacije Srbije. Dobro veče svima. E, iskreno, meni je ovo prvi put da stojim ovde na terasi, da eto, imam prilike da me pozdravite. Nažalost, naš sport nije takav da mogu da doživim ovakve ovacije, tako da sam veoma uzbuđena. I... Htela bih naravno da čestitam. Osvojili medalje na svetskim prvenstvima, da ne nabrajam nikoga, bilo je sigurno veoma teško, ali eto, kada osvojimo i kada nas svi ovako dočekate, sigurno ćemo se ponovo vratiti sa medaljama. Hvala vam svima puno. Dakle, pozdrav još jedan veliki aplauz za Jasnu Šekarić, Zoranu Arunović i naše zlatne strelce. Dame i gospodo, sada ću zamoliti selektora košarkaške reprezentacije Srbije, Aleksandra Sašu Đorđevića, da vam se obrati. Svega, hvala vama, ovo je srce Srbije, ovo je sportsko srce Srbije koje svaki put pokazujete. 95. je izmišljen ovaj balkon, tu su bili moje kolege, moji saigrači, a sada su ovi predivni momci, svi s mojim ljudima i svi njihovim kolegama iz drugih sportova. Mi smo došli da se vama zahvalimo. Da se vama zahvalimo što ste nam dali snagu da odradimo do kraja ono zbog čega smo počeli pripreme. Zbog čega smo pre dva meseca krenuli da radimo da bi se vratili sa ovom medaljom. Čeka da dođeš iz daleka.
na čas. Nema nazad, tu meni braća. Ovo je sina trenutak, važa lopte, vrća ti osa šlata. Tve i njihov prodaj bazotu, ne može da prođe, rasta od svijode. Rabiš kako su do pobjede, nove emisi ti bitan. Srbija zove! Hoćemo slobu, hoćemo borbu, hoćemo tu, hoćemo vojnu. Imate snagu, igru, borbu. Šalje ti kraja da bakuje torbu. Imaju igru, da šta si male naše srtu. Dođe mi carika, zašto mi gori ti mi ti glavi. Dame i gospodo, sa nama je Miligram Band! Muzika, menjuju se pesme, vraćamo se dalje, ali pre toga košarkaši imaju mikrofon, naravno, opet. Dobro! Ajmo tu! Čekaj, prestavno je tu buku! Ajmo jednu buku! Ajmo buka! Kad si bio mali, gledao si basket, gledao zlato, sija se opake, trce tu progledao si hrve, pojko u zadnjoj stave amane, uzao si lopu, dao si koš, čale, rekao što ti vajem, još je rekao da nisam voš, rekao smo se bit će li još, mi smo u sebe Srbija cijela, za zlatveno pravo bila, samo si nam je zraga nema, ali si pravlja, kako si bjela, ili sjema, skrču do neba, blokiraj, dodaj, koncert je bila, naše suđenje sada te bila, nema glavu, šta si mi bila, nema čeka da dođeš izdaleka, da naša zemlja bude opet prva sveta. Igra i pobedi, ono što se vrati, donesi kući, zato što ste zlatni. Srbija čeka da dođeš izdaleka, da naša zemlja bude opet prva sveta. Uzmaj čas, nema nazad, tu ne domaća, teren prazan. Ovo je sina trenutna tlaža, lopke vruća, ti ostaje šladan. Tve je njihov prodaj, pa zvodan, ne može da prođe, rastaj u svijode. Gabiš kako se da pobede, nove misli ti bitan. Srbija zove! Hoćemo slobu, hoćemo borbu, hoćemo tu, hoćemo vojnu. Imate snagu, igru, borbu, pošalje ti kraja da bakuje torbu. Imaju igru, a šta si male, naše sve to dođe im stranka, zašto mi gori.